Istrika, vama su zamerali što se niste odmah pojavili ovde. Znate kako, zameraju ljudi, ja sam pre svega iznenađena neznanjem narodnih poslanika iz Narodne stranke, dakle poslanika koji treba da učestvuju u usvajanju zakona, dakle davanju predloga, amandmana i svega ostalog, da ne pročitaju osnovne članove zakona, da kada se dogodi ovakav incident, prvo ide transportna inspekcija na lice mesta, dakle ministar zaštite životne sredine i ne sme da priđe, dakle ta inspekcija koja sme u saradnji sa ministarstvom unutrašnjih poslova, dakle oni imaju posebno odela, posebne maske sa kiseonikom, dakle potpuno jedna drugačija pravila i nadležnost. Ja sam danas ovde, juče je bio moj kolega Goran Vesić, koleginica ministarka zdravlja, dakle mi u vladi radimo kao jedan tim, vrlo poštujemo šta ko kada radi i važno je da smo mi stalno prisutni. Dakle, to što oni meni zameraju, što ja nisam juče bila ovde, nego sam ja danas ovde, mene to stvarno ne zanima, važno je da je struka iz Ministarstva zaštite životne sredine i agencija sve vreme bila prisutna i na raspolaganju i da imamo merenja. Dakle, ja lično kao ministar ne mogu da idem i da radim uzorkovanje vode, dakle nisam hemičar, to nije moja struka, ali da, mogu da izdajem naloge i da radim ono što je neophodno u tom trenutku i šta je u mom opisu posla i pre svega koje su zakonske mogućnosti. Tako da zapanjena sam neznanjem, a sa druge strane to je i za očekivati, pošto oni su svi veliki stručnjaci za ekologiju, ali nisam čula nikakve preporuke i mere, niti sam videla nekoga od njih isto da se interesuje i da je došao ovde, dakle ja mogu da budem ovde svaki dan i ne moram da budem tu, važno je da gradonačelnik zna da je pre svega čitava vlada prišla u pomoć u skladu sa svojim nadležnostima, važno je da smo svi u stalnoj komunikaciji i važno je pre svega građanima kakvi su rezultati merenja. Dakle, građanima Pirota, Bele Palanke, Niša, verovatno ih ne zanima jer sam ja ovde ili nisam, ali ih vrlo zanima da li je ta oprema koja je na terenu adekvatno to merila i da li će imati blagovremeno izveštavanje i da li će oni moći da se ne brinu pre svega za svoje mališane i dakle da se vrati taj život u normalu, kako je rekao gradonačelnik, da idu u školu, na posao i sve ostalo. To je ono što zanima građane i mi ćemo taj odgovor i dati. Što se meni tiče, jedna molba, može neko da nam pojasni, možda ne vi, verovatno ne vi, da nam neko pojasni kako se pretraživao teren zbog onog snimka koji je kolega napravio juče. Bilo je beživotno telo u 9 ujutru na mestu nesreće, da nam tu situaciju neko pojasni. Šta se tu desilo, mislim? Pa s obzirom da mi ne možemo da priđemo zbog zabrane ministarstva unutrašnjih poslova, to morate pitati. Ne, vi, nego neko... Ja ne znam stvarno kako je mogu neko da priđe ili ne mogu da priđe, znam da mi ne smemo da priđe.